Ehi, Kipo, ma io addosso hanno? Quattore c'è? Yeah, James. Oh. Pa jes me nešta. Ok, svejno, samo mi reci šta da radimo. Što kažeš da prankujemo nekoga? Gordon? Ne, da, može Gordon. Ok, može Gordon, idemo! Ok, eno Gordona. Priča sa Edwardom. Ko će da ga prankuje? Ja neću, neću ni ja. Ej, jebi ga, sad ja moram. Aj, Percy, idi. Aj, dobro. Ćao! Ueno ga, ide, ide. Udario ga je. U, Gordon ga je vidio. U, što ga Gordon bije. U, eno, Edi, Edward će pri... U, šta ga je... Brate, miluj što ga prebiju bojica. Nisam znao da se Edward zna tuč. Nisam nije ovo zamislio, on pičkica neka. Jamese. Još jednom opsuj! Neš više biti to mi prije. Dobro, dobro. Eno, Percy dolazi. Jes te prebio, brate mi, vi šutite. O, znate šta, pa vidjet ćemo mi. Oni će mene, oni. Oni mene, da ću ja njima. Ima ogavno da ih nacitam, znaš kako, brate. Ovako. E, tako, evo Tomas. A sada idemo sa Jamesom. Evo ga, lako ćemo ovdje stati. Ja sam glup kod Jamesa. Jer on glup, samo ćemo ovdje još malo da... Evo ovako, baš ružno da ispane ovako, malo ću ga. Stavit ću ga crve, crno da je crn stav, jer on mrzi crnu boju. Eto mu ga na. Ko je ovo vrag? Da otvori neko pismo izgleda, sad ćemo mi vidjeti. Što ovo? Ovo sam ja, ovo si ti. Stavio mi crnu boju, ja uvijek imam crvenu sjajnu boju. Ne mogu da vjerujem, piše od Persija. Bok, Kipo, o, dobili ste pismo od Persija. A to sam ja. Je, ok, znači Persi. Pazi, mi nismo ljuti, niste? Mi smo ogavno ljuti. O, šta to znači? To znači da ćemo ti ovo uraditi. Čekaj, a, ne, ne, ne.